Popularni pop folk pevač Aco Pejović održao je sinoć koncert na Omladinskom stadionu. Koncert je najpre zbog lošeg vremena i kiše, a zatim i zbog blokade na putu zbog saobraćajne nezgode u Sićevačkoj klisuri kasnio nešto više od 2 sata. Umesto u 21 počeo je posle 23 sata, ali to nije omelo mnogobrojne obožavaoce da sačekaju početak koncerta. Moram priznati da vas zaista željno svi iščekuju, vi strpljivo čekujemo već po ovom hladnom vremenu. Ja sam žurio koliko sam mogao, ali je bio neki problem, težak udes je bio, da smo čekali 3 sata u koloni. Prvi put u Pirotu? Prvi put u životu u Pirotu. Tako da, jedva čeka da izađe na binu, malo da se družimo, kasnije ću probam one vaše sireve i to je to. Jeste vi dobri svi, novinari? Hvala. Ljubim vas, sve vaše. Šta možemo da očekujemo večeras? Pa, bit ćete tamo pa ćete čujete. Ljubim vas, uživajte, svako dobro. Veliki broj fanova na Omladinskom stadionu do ranih jutarnjih sati pevao je sa pevačem njegove najveće hitove. Koncert je deo programa Pirotskog kulturnog leta. Organizator je Dom kulture Pirot.